Ćao, ćao ljudi, Triki ovde i evo, ispunit ćemo konačno Bekiju želju. Ja stvarno želim da snimam s Trikijem, ako bude, što sam htio da snimam basket za 15.000, želeo bih da bude sa Trikijem. Tu je Beki, evo ga, stigo je brat moj. NBA community Srbija, brate, se okuplja ovde. Iza kamere je Pavi, a ovde je majstor NBA 2K Srbija team, koji me je napravio u stvari za patch, tako da ljudi, uzmite patch. Koji je to patch, da? Za 2K14 patch, tamo sam, brate, rastao nam, pa vidiš, sad. Sve svemu, evo, igramo 1-1, Beki i ja, do 11, i challenge će biti ko izgubi, dobija šlag u glavu. U glavu dobija, u facu, ono, bukvalno malo, ja šminkam, ne. To kao nekad šminkam za grad, tako stavljaju pude, tako, tako. Ajde, tako se dobija. Tako da, evo, kod za lok, ajde, ja, ajde. Kod za domaći. Šta bi, Beki? A gde na mene je? Thank you.
Sigurno sam još ravenšta, bit će svega, meni najvažnije sada da sam ja neki ispunio želju i sad skražim sobom za jako tamo, koji glasi, tako je. Tako da ljudi, sada znači što sledi, pljaska mi, odavno. I evo ljudi, stiže punishment. Spravo. Jesam. Koliko ćeš da stane? Nemam lako. Teško meni. Pa vi imaš višnje da stavimo gore. Može još. Opa. To. Ajde. Prekriči se. Tri put. Dolje, da. Ajmo. Ljudi, sad ga vidiš. Sad ga vidiš. E, bar je probao, brate. Odličan šlag. To ništa drugo da znate da je šlag, izgubio je, stigla ga je kazna. Ljudi, smratka kazna. Naravno, ako želite još ovakve stvari i još basketa, naravno i sa Bekijem, igraće se tu i 2 na 2, igraće se sve i svašta, okupljamo se NBA, Srbija, community, tako da, bit će stvarno svaki svačega, a sada se prebacujemo na njegov kanal, gde ćemo da igramo basket, ali NBA 2K18, tako da ja mislim da sam ga tu izduvao, realno. Tako da, ćao ljudi, vidimo se i naravno, like, share, subscribe. Obavezno.